Mateo, znaš kako se ovo zove? Šta je ovo? Ajde da se upoznamo. Drugom rukom, ovom rukom. Da se upoznamo. Bravo, ja sam Šmirgla. A ti? Kako se ti zoveš? Stefane. Evo čemu ja služim. Kad pređete rukice, jesi to ti duš upravila? Ali jesi ga li još Šmirglom? Ti si da već još Šmirglom? Dobro, onda nas očeki samo da dođemo svi do te faze. Kako biste vi opisali Šmirglu? Kakva je ona kad je dodirnete? Uzmi duš jednu Šmirglu. Kakva je? Kako je? Hrapava, bravo, zašto je hrapava? Samo malo. Čekaj, ovdje vam treba baš lepog mesta, da se oni tamo ne guraju, ovdje ne popređe još jedan. Moraš da imaš mesto na stolu. Ja ću tu. Drugari, ti tu. Ovo je telo, vidite za koje je hrapavo. Zato ćemo prvo da ga ošmirglamo. Šmirgla služi da prelazite drvetom napred nazad i da drvo postane mekano. Dok šmirgla te oslobađa se trinje. Deko! To je prečko. Eto! To, možeš imaš dobro mesto. Stavi dole. Bravo. Pa Ivica, to je. Ko pravi trinu, znači da ne zabušava. Stavi. O,